Reći će nam Kristina Stojanović, koja je vaspitač, ali osim toga bavi se i kulturno-umetničkim društvom, tako da na razne načine vi se trudite da od dece pravite buduće velike i dobre ljude. Dobro jutro i hvala vam što ste došli ovako rano. Dobro jutro, hvala na pozivu. E, ovako, hajde da spojimo vaše bavljenje kulturno-umetničkim društvom, gde brinete o velikom broju dece i omladine, ali i o tom vaspitačkom delu gde opet brinete o nekim malim bićima. Tako je, samim tim što sam počela, kada sam počela da igram folklor, tako se i rodila ta želja i ta ljubav i prema deci i prema tom nekom delu vaspitanja i usmjeravanja dece na pravi put. Tako da, tako je došla na ideju to da završim školu za vaspitača i evo danas postanem vaspitač. Dobro. U okviru te vrste delatnosti, koju grupu pokrivate? Trenutno predškolci. Od septembra su predškolci. I kakav je rad sa decom? Rad sa decom je lep, ali u neku ruku naravno odgovoran i težak. Da, u današnje vrijeme je malo teže. Ja radim 6 godina, ali vidi se razlika između generacije od pre 6 godina i danas. Ali ja imam divne roditelje u mojoj grupi, tako da mi oni pomažu da izvedem decu na pravi put i hvala im na tome. Dobro, znači saradnja sa roditeljima je jako važna, ali ste pomenuli i te razlike u odnosu na pre 6 godina i danas. U čemu se one ogledaju? Jeste, pa prvenstveno što su deca vaspitavana danas uz pomoć telefona, a ne uz pomoć roditelja. I čak se, to je mali raspon godina, ali se vidi razlika i čak i tako. Da danas mnogo deca više provode vremena na telefonu, ispred računara, ispred televizora i da se ugledaju, imaju model ponašanja sa televizora. Ok, ajmo ovako. Kako da im usadimo ljubav prema knjigama i na koji način možete da ih afirmišete da sklone telefon iz ruke, a uzmu knjigu? Ja mislim iskreno da je nemoguće skoro da im se totalno oduzme telefon. To svi mislimo, nažalost. Tako da, ja mislim da... Možemo da redukujemo to vreme koje provode. Tako je. Mislim da treba da im se da neka granica. Dobro. Koliko dnevno mogu da provedu na telefonu i da im se naravno da granica šta smeju da gledaju, šta ne. Danas postoji mogućnost da roditelji sami to ograniče i da kontrolišu decu. S tim što roditelji, ja razumem, današnje vreme nemaju toliko vremena da iskontrolišu svoju decu, šta deca gledaju, koje vreme i sve. Pogotovo školsku decu koja su sama, kod kuće uglavnom. Ali kad bi se to krenulo na vreme od prve godine i ranije, pošto deca i ranije uzimaju telefone, jer tako je, mislim da to negde može da se redukuje. Dobro. Ako vi kao vaspitač imate mogućnost da ih afirmišete, da, eto, počnu da čitaju i tako dalje, kako to ide? Mislim da od malih nogu treba da im se čita. Naprimjer, ja moju decu u vrtiću spavljujem tako što im čitam bajke i oni tačno znaju kad treba da idu na spavanje. Ako ja slučajno zaboravim ili radim nešto drugo, Kića, zaboravila si priču, da nam pričaš. Oni već sada traže i knjige i bajke da im se čitaju stalno, da listaju. Tako da od malih nogu treba da im se čitaju knjige. Slikovnice da im se daju, naravno, za njihov uzrast. Mislim da se tako rađa neka ljubav prema knjigama i kasnije. Ili navika, dobra navika. Da. E, sad se prebacujemo na priču o folkloru. Koliko ste dugo u tome i šta je ono na šta vi najviše utičete kada su ta deca u pitanju? Ja sam počela da igram folklor sa 3 godine. Opa! To je otprilike pre 22 godine. 22 godine igram folklor. Decom, ja kao umetnički rukovodilac se bavim 8 godina. Sama, samostalno. Naravno uz pomoć mojih kolega. I ono što je najvažnije što ja kod njih rađam, to je neka ljubav jedni prema drugima. Ne prema samom folkloru, nego ljubav prema drugima. I stvaramo tu neku porodičnu atmosferu i za vreme proba, i za vreme nastupa, i za vreme turneja. I tačno se osjeća ta porodična atmosfera. Mnogi mi kažu kada imaju deca koncert, kada se koncert završi, kako se vidi kod njih, kao da su jedno, kao da su porodice. Idete zajedno na različita putovanja, obilazite i zemlju i van zemlje, idete u inostranstva i tako dalje.
Kako izgledaju ta putovanja? Da li su deca disciplinovana? Da li vas slušaju? Šta su im najveći utisci? Kako se ponašaju? Jesu, baš su poslušni. Čak roditelji budu u čudu kako su deca tako mirna i kako su i u vrtiću i na folkloru oni naviknuti na taj neki sistem. Oni jednostavno kad uđu, kad ih vide kako svi se igraju lepo jedni s drugima, kako oni ne svađaju se, naravno. Oni su šokirani svi. Tako da, na turnejama, pa uglavnom, provodimo najviše vremena zajedno. Oni se po sobama druže i tako rađaju tu neku zajedničku porodičnu atmosferu, čak i tamo. Na nastupima, nastupi nam mnogo pomažu u tome da ih naučimo da pomažu jedni drugima. Što je isto jedna važna stvar, pored toga što sve folklor donosi za razvoj, za zdravlje, a jedna važna stvar je ta socijalizacija na folkloru. Kada deca nauče da pomažu jedni drugima, da kada žurimo, kada neko ne stiže, uvek ih učim da folklor nije spor gde su jedinka, nego gde su svi zajedno. Ako jedan pogreši, nije pogrešio on, pogrešili su svi zajedno. I to je neki cilj, da oni nauče da su oni zajedništvo i da su odgovorni jedni za druge. Dakle, učite ih kroz to timskom radu, što je lepo, i ono što, hajde da kažemo, reč koja je imperativ i odgovornost. Da. Šta sve, osim ovoga što ste naveli, a što je negde i poluodgovor na moje sledeće pitanje, deca dobijaju kao benefit bavljenja folklor? Što se tiče te zdravstvene strane, smanjuje se rizik od kardiovaskularnih bolesti, imamo celokupan psihofizički razvoj, ta socijalizacija koju sam spomenula. Deca vežbaju držanje tela na folkloru, koordinaciju pokreta, što je veoma važno. Pravilno držanje, naravno rekla sam pravilno držanje tela. To je to u principu. Dobro. Koliko nastupa su do sada imala deca sa kojom radite, koji je možda na vas ostavio najveći utisak i to zajedništvo koje ste pomenuli, da li učestvujete u nekakvim akcijama, da li imate još neke aktivnosti osim samih nastupa? Naravno, kad god su humanitarni koncerti, ako nas neko pozove, učestvujemo uvek, odazovemo se uvek. Udruženje ljudi obolelih od multipla skleroze nas svake godine zovu da nastupamo na njihovom događaju 19. augusta. Oni imaju ta neka godišnjica njihova. Tačno najavljujemo sada. Mi svake godine učestvujemo na njihovim godišnjicama. Kad god su humanitarne akcije, takođe učestvujemo tako što donosimo. Naprimer, skupljali smo za decu iz Zvečanske, za decu iz Sokobanjske stvari, odeća, hrana, igračke. I to skoro svake godine, pred Novu godinu ili ako nas oni zamole, mi to izađemo uvek u susret. Išli smo i u Sokobanjsku da igramo više puta za tu decu, tako da učestvujemo i u humanitarnim akcijama. Kako da pozovemo decu da dođu i da se bave folklorom? Šta bismo im rekli kao nešto što bi trebalo da bude input, da oni dođu, zainteresuju se, bave se time? Ja uvek kažem da mi tamo ne igramo, da se mi tamo igramo. Tako da dođite da se igramo, da se volimo, da se smejemo i da uživam. Koliko je folklor skup sport? U odnosu na sve ostale sportove, folklor je trenutno, ja mislim, najjeftiniji sport. Što se tiče članarine. Da. Ali što se tiče i opreme. Uglavnom, za sve sportove treba da se kupi celokupna oprema. Ovde je dovoljno da stavite osmeh na lice i da dođete. E, to sam pitala upravo zbog narodnih nošnji. Svaka koreografija ima određenu narodnu nošnju. Dakle, za Vlaške igre druga narodna nošnja, za Šumadiju druga, za, ne znam, igre iz Vojvodine treća i tako redom da ne nabravam. Srbija je bogata zemlja po tim igrama iz raznih krajeva, a svi znamo da je jedan komad nošnje vrlo skup. Kako izlazite na kraj sa tim? Jeste, skup je za nas koji smo odgovorni, koji vodimo sve to. Što se tiče deca, oni to naravno ne plaćaju, dobijaju za svoje nastupe. Pa, uz pomoć članarina, uglavnom, jer imali smo, u stvari, mi smo imali pomoć opštine Zemun,
Tako smo obezbedili opanke za decu, a nošnju uglavnom sami uz pomoć članarina, koncerti ako imamo godišnje koncerte, od tih sredstava imamo za nošnju. Pomenuh koreografije i rekoh da uz svaku ide određena nošnja. Koja je najzahtevnija koreografija koju ste radili? Biljana Platno-Beleš. Zašto? Pa u toj koreografiji u stvari najbitnije da se razmišlja više nego što ima kao koraka. I to je u stvari teško kada deca nisu skoncentrisana. A to se često dešava jer njima je uglavnom misli su u školi ili na telefonu, a ovdje treba stvarno koncentracija. I zbog toga je najteža. Nije teška fizički, igrački, ali je psihički najteža. Zato što moraju da nauči taj neki igrokaz, jer to više izgleda kao neka predstava nego kao igranje samo. Jeste. Ko je radio tu koreografiju? Ko je autor? Joj, ja mislim Džale. Dobro. E sad, kako ste došli na ideju da je uvrstite u svoj repertoar? Ja sam nju naučila od svog pokojnog koreografa pre 10 godina i tako sam je i uvrstila. Kada idete na nastupe van zemlje, šta je ono što ostavlja poseban utisak na tu neku drugu publiku nama stranu, koja nema, recimo, te neke elemente folklora koje imamo mi i šta im se najviše dopade? Najviše im se dopadu igre iz Vojvodine i vranjanske igre, jer su one najatraktivnije. Igre iz Vojvodine imaju razne akrobacije i to je njima najzanimljivije. Ali su i najopasnije. Što? Baš zbog tih akrobacija. Kako izgledaju te akrobacije? Šta rade parovi? Pa uglavnom su momci tu malo dominantni, preskaču devojke sa daske, vrte devojke, to su u parovima. Može se desi, naravno, da se devojka otkači, što se i dešavalo. Rade skokove s devojkama, ali to je sve deo igre. I zato je to i najinteresantnije strancima kada vide. Jeste. A šta naši ljudi vole? Isto. Isto to? Prilike isto, da. Stariji malo vole ove igre iz Šumadije, igre iz Banata, a mlađima je zanimljivije igre iz Vojvodine, vranjanske igre, ciganske igre. To je malo atraktivnije. Dobro, znači ono što je, hajde da kažemo, življe. Da, da. Pomenuli smo vranjanske igre, ja sam pomenula vlaške igre. To su nekako, opet kažem, najautentičnije igre sa našeg podneblja. Kada pričamo o vašem kulturno-umetničkom društvu, ona se nalazi ovdje u Beogradu, je li tako? Ja držim deci folklor u Ugrinovcima, a igram na Novom Beogradu, Akademsko društvo Novi Beograd, s tim što je KUD Ugrinovci ogranak Akademskog društva Novi Beograd. Tako da smo mi svi kao jedno. I oni, vaša deca, najviše se raduju kada se, recimo, spremaju za koju koreografiju, za koji nastup? Najviše vole da nastupaju u svom mestu, za svoje roditelje, svoje bake, deke. I to su najlepši nastupi, najzanimljiviji. Najemotivniji, pretpostavljam. Između ostalog i to. E, dobro. Mi smo tu pomenule i vašu vaspitačku delatnost i ovo bavljanje folklorom. Pa hajde da kažemo šta je ono što je vas privuklo da radite obe te stvari. Mlada devojka koja, eto, odluči da se bavi decom. Moja majka je vaspitač već 30 godina, tako da ja mislim da je ta ljubav negde rođena uz pomoć nje. Ona kada je radila, ja sam kao mala išla kod nje stalno sa njom na posao i pomagala joj. Tako da ja mislim da se tako rodila ta ljubav prema deci. A ljubav prema folkloru se rodila uz pomoć mog koreografa pokojnog. On je meni, kada sam imala 3 godine, kada sam napunila, rekao: "Kruško moja, doći ćeš ti da igraš folklor." Ja sam rekao: "Nemoj tako da me zoveš, neću nikad da igram folklor." I posle nedelju dana ili 10 dana sam otišla na prvu probu. Niko ne zna zašto i kako je, niko me nije naterao, sama sam tražila i od tada nisam prestajala. Eto, ljubav se desila slučajno, ali eto, traje. Da. Ko bi rekao? Da, već 22 godine.
Da li možete da poručite nešto za kraj našim gledalcima? Ili da kažete nešto što vas ja nisam pitala, a vi smatrate da je važno? Imam da poručim roditeljima da je bitno koji sport biraju za svoje dete. Samim tim da im preporučim folklor kao nešto što je dobro, skoro najbolje za zdravlje, za psihofizički razvoj, za razvoj socijalizacije kod dece. Tako da možete da vedete svoje dete od septembra, od 1. septembra, ponedeljak, utorak, četvrtak i petak, Akademsko društvo Novi Beograd, to je visoka turistička škola, ili sreda i nedelja od 7 sati u Grinovci. Hvala puno, Kristina, što si bila naš gost.